Idemo novi live. Večeras idemo sa muzikom u početku. Zato što imamo i neke pozdrave, želje i čestitke. Prvo, želeo bih sve najbolje da poželim Marku Nadovezi, čovjeku koji ima troje dece i koji je napuštao ovu zemlju, kao i 50-60 hiljada naših sunarodnika koji svake godine odlazi iz ove zemlje zato što je lepa. Marko, neka ti je sretan boravak u Češkoj, nadam se da ćeš uspjeti i nadam se da ćeš se vratiti, prijatelju moj. To je jedna stvar. Druga stvar, i zašto ide ova muzika u pozadini? Dobio sam poruku od našeg drugara, kog svi vi znate, mi ga zovemo Milan. Poštovani, da se javim da sam dobro izašao iz arene, da vam se zahvalim na vašoj reakciji kada ste me pregledali, ona mi je upalila mnoge alarme koji su počeli da me podižu u pozitivnom pravcu. Hvala na pažnji, nadam se da ćemo se vidjeti, ostavili ste mnogo jak utisak na mene. Pozdrav od, da kažemo, Milana, ali on nije Milan, on se drugačije zove. Lepi moj, kafana, ono što smo rekli. Nogice podastala. Zaslužio si, kao i ja. E sad poruka od mene. Od danas sam na godišnjem odmoru, dragi moji. Nema me. Nema više poruka, nema messengera, nema vibera, nema SMS-a, nema ničega. Odlazim u prostor, u limbus bez mreže. 5 dana. Kad se vratim, vraćamo se ovdje. Nema ljutnje. Idemo sa prvim pitanjem. A prvo pitanje ćemo morati da pružimo Tamari Miličević, zato što ima bebu. Tako žena uvijek ima prednost. Koji test se radi nakon preležene korone da znamo da li imamo ili nemamo? Išli bismo privatno, pošto znamo da u domu zdravlja ne rade. Imamo bebu od mjesec dana, neophodno nam je da znamo. Tamara, ne znam o čemu pitate. I sve zavisi. Koliko je vremena prošlo? Koliko je dana prošlo te preležene korone? Koliko je prošlo 2 i više nedelje? Treba da radite serologiju vi i vaš suprug. Imali smo slično pitanje telefonom pre sat, dva, za jednu privatnu firmu i ajmo sad ljudi ponovo to da objasnimo, jedan za svakda. Znači vi kada se razbolite, kada prvi put dobijete simptome, to će biti nekog 4., 5. ili 7. dana od trenutka zaražavanja. To se zove period inkubacije i to kreće onda sa simptomima da se razvija. Od trenutka vašeg zaražavanja, 7. dana otprilike, počinje produkcija vaših prvih antitela, koliko imate sreće. To su IgM antitela. I ta antitela kreću da rastu negdje do 3. nedelje. Otprilike 21. dana kreću druga antitela da se stvaraju u vašem serumu, a to su IgG antitela. Znači, Tamara, ukoliko je prošlo 3 nedelje, recimo, od vašeg eventualnog zaražavanja, vi možete da očekujete u vašoj serologiji da budete pozitivni i sa IgG i sa IgM antitelima. Sve drugo od testova ne vidim nikakvu svrhu. Ukoliko je prošlo nešto manje vremena od toga, a vama je važno da li ste opasni ili niste opasni za vašu bebu, uradite PCR test. PCR test bi bio otprilike do 10. dana od trenutka zaražavanja pozitivan. Otprilike. Ajmo dalje. Danijela Milenković. Dobar dan, veliki čovječ. Pa nisam veliki, šta sam veliki. Opet ja. Kod mene je COVID kuće. Svi su bolesni. Već sam vam pisala. Dete dijabetes mellitus tip 1 dobilo od oca. Međutim i čerka isto. Ona ima 17 godina. IR, to mi nije jasno šta je IR, popila 2 kutije hemomicina, krvna slika i RT dobri, CRP miran. Radili kontrolnu krvnu sliku nakon 5 dana i sve je u redu sa mirnim CRP-om. On i dalje ima temperaturu 37,3 koju oboramo, ali se vraća.
Nakon ispijene dve kutije hemomicina ostala bez terapije od danas. Šta savjetujete? Pa sve zavisi. Ukoliko ćerka nije imala manifestnu pneumoniju, nema potrebe ušte da uzima antibiotike dalje. Nije ni trebalo da uzima antibiotike. Ako je trebalo da uzima antibiotike, onda nije bilo ovako kako je dobijala do sada poželjno. U svakom slučaju, ćerka ima 17 godina, može da uradi, ako treba, snimak pluća, ukoliko ima neku simptomatologiju. Ako nema, ljudi, vitamine, minerale i to je to. Šta od vitamina i od minerala? Pišite. Vitamin C, 2 grama. Onda idemo D3 vitamin. Možemo sol devit, recimo kapi. Ukoliko je ženska osoba, 5 doza pod jezik, tih 10-15 dana, ne duže. Muška osoba, pravilno građena, preko 100 kg, 10 doza, u svakom slučaju. 10 do 15 dana. Ovako visoke doze nemojte uzimati duže od tih 10-15 dana. Onda idemo aspirin, od stotke, jedan dnevno. Imamo magnezijum, kalcijum, kompleks, magnezijum, cink, kompleks, 2 puta jedna kesica, to je to. Danijela Bižić. Doktore, kakav savjet imate za nas čija je majka 28.11. umrla od COVID-a, koji je dobila snimajući se na skeneru rutinski u bolnici Pančevo, kada je ta bolnica već COVID bolnica? Mi, ukućani, smo svi COVID pozitivni posle 5 dana od njene hospitalizacije. Kažu, nije stigla na intenzivnu negu, nije bilo invazivnog kiseonika za nju. Onda krupnim slojima, greškom nestručnog, visoko kvalifikovanog sendvičara, ja više nemam majku, a među obolelima je i dete od 10 godina. Danijela, šta mogu da vam kažem, lepa moja? Osim da imate jednu lepu uspomenu na svoju majku i da pamtite ove dane. I da pamtite sve, kao i svi vi koji slušate ovaj live prenos. Pamtite ovo sve dobro. Kada dođe trenutak da ovo sve ispratimo u istoriju što i zaslužuju. Nemam šta drugo da vam kažem, nažalost. Anita Ember. Anita, ovo sam baš hteo da odgovorim, zato što sam ovo pitanje pročitao još pre par sati. Poštovani doktore, pisala sam da imam mesec dana temperaturu, sada sam pozitivna. Pre mesec dana snimak pluća, blagoš sumovi na levoj strani, ne znam šta ste napisali, vjerojatno ste nešto pogrešili, blagoš sumovi, ne znam šta bi trebalo da znači, krvna slika u redu, CRP 6,9. Pre nedelju dana ponovo testirala na početvrti put i pozitivno sada, popila 6 dana sumome, divitamine, pijem C, D, imam puno šlajma, kašalj, još uvek i probadanje u leđima, jak bol desno, stomak kida, a inače imam hemangijom na jetri, plašem se, temperatura mi je 37,2 konstantno. Ćerka bila juče u COVID-u jer ima simptome i nije je DR ni primio, sestre na hodniku daju savjeti jer haos je. Šta mi dalje da radimo, šta da pijemo, kako sami da se lečim sebe pa i ćerku. COVID ambulanta nam je zatrpana, a na telefon nikoga dobiti, haos, Bačka Palanka. Welcome to Srbija, Anita, ovako pile moje, prvo da se smirite, drugo da ćerka vidi ako može da se testira, to bi bilo dobro, ako ne može da se testira, ona bi morala da bude u dvonedeljnoj samoizolaciji, zato što je ona sigurno kontakt, vi ste dokazano sada pozitivna osoba i ona mora da ide u samoizolaciju. Ono što sam pričao o vitaminima i mineralima, pre 2 minuta, to važi i za vas. Nemojte da se sikirate zbog hemangioma, ne postoji teoretska šansa da imate neki problem zbog toga i zbog nekog intenzivnog kašlja. To verujte mi. Dobro, puno šlajma, da, pored tog C i D vitamina, ubacite obavezno i fluimucil. Ubacite ga 3 puta 600 mg. Ne samo zbog kašlja sa iskašljavanjem kod vas, nego zbog jednog dobrog antioksidativnog efekta. I obavezno koristite Panadol 4 puta 2 tablete u cilju regulisanja temperature. Ova temperatura mora onako agresivno da se reguliše. To isto važi i za ćerku koliko ima slične tegobe. Dobro, e sad imamo naravno
i jednog onako bistrog. Bacajte maske, političari, dosta je laži, pa sad piše PCR, ali PCR, testovi su ništavni i ne može se dokazati da je neko umro od korone, izveštaj izvrnog odbora Nemačke. Pozdrav, svako dobro. No comment. Ljudi, pamet u glavu. Pamet u glavu, mislim da ste vi antimaskeri, antivaskeri, ravnozemljaši i ostali aši prevaziđeni totalno. Vi ne možete ni jedan odgovor da date ovom društvu koje je sad na kolenima. Ne trudite se. A poruka Đuru, službi koja vas plaća, ne bacaj pare, prijatelju. Bolje to uplati za neku školu, za neki vrtić. Ne bacaj pare na takve više potrete. Providni ste. Nema više efekta uopšte. Đuro, trgni se, čoveče. Idemo dalje. Jelena Progovac Mikić. Ljudino moj naklon, da li možete razjasniti enigmu oko antitela? Mlađa ćerka od 7 godina ima IgG 6,8, a starija od 16 godina ima 0,480. Nisu imale simptome, suprug i ja pozitivni pre mesec dana sa svim simptomima. Pa jeco, ovo sad što vi meni navodite, sve potvrđuje onu moju priču sa početka ovog videa, je li tako? Vi ste bili pozitivni pre mesec dana, najvjerovatnije ste zarazili svoju decu, svoje ćerke. Ja, ta deca su razbila antitela u roku od 3 nedelje, sve se lepo uklapa i to je to. S tim što ova mala sa IgG-om od 6,8 je zaštićena muški, a ova druga, ova od 7 godina, da, a ova od 16 godina, nadam se da će biti jača. Dobro. Danijela Dimitrijević, pozdrav doktoru iz Negotina, pozdrav Negotinu. Moj suprug od 1. decembra pozitivan, par dana temperatura, blag kašalj, sve u svemu, sada se osjeća relativno dobro. Zanima me kada bi bilo pametno da ja uradim test na antitela čisto da vidim da li sam pokupila virus i ja, a nisam imala simptome. I još nešto, ako se za 5 dana meni nisu javili simptome, da li je moguće da se kasnije jave? A Danijela, inkubacija od 4. do 14. dana, teoretski, praktično do 7. dana bi morali da krenete sa razvojem prvih simptoma, 90%. Kada treba kontrolisati antitela, on ako je od 1. decembra pozitivan, pa vi recimo nešto posle Svetog Nikole da uradite serologiju, najverovatnije ako budete imali sreće, IgM, IgG pozitivni, bez simptoma sve to prošli i to je to. Prva stranica je gotova. Dušica Bradić. Ja vas stvarno molim da, ako pitanja mogu da budu kraće, jer ovo su romani što neko od vas piše, to je stvarno malo heavy. Od 10. novembra sam dobila jake bolove u glavi, no pošto imam sinusitis, nisam obratila pažnju previše, tih dana me počelo boleti leđa, bolovi su od 15. postali nesnosni, dobila sam malu temperaturu koja je trajala par sati. Zatim sam 16. odradila krvnu sliku, leukociti su bili neznatno sniženi, 2,3 CRP, 2,7. Sa konstatacijom doktora da možda imam neki virus i savjetom da odradim serološki test da bi bila sigurna da nemam ili imam COVID, utorak 16.11. uradila sam serološki test koji je bio negativan. Pa normalno da je bio negativan, jel? Jer znamo sad zašto, naučili smo svi sad, jel tako? Dobro. Temperaturu nisam imala, bolovi su popustili, ali pošto popijem paracetamol, uzela sam po preporuci vitamine, andol i paracetamol na 6 sati. U sredu 18.11. Ne, u sredu 18.11. privatno sam uradila skener koji pokazuje da imam obostranu upalu. 19.11. PCR pozitivan. Na klinici za infektivne mi daju da pijem sve što sam i pila do sad, pancer, dve kutije, probiotik i neki sirup sa selenom i cinkom. Evo već nakon 17 dana ja sam 4 puta imala temperaturu na po sat vremena od 37.3 do 4, ne curi mi nos, znojim se, malaksala sam, imam
imala bolove celog tela, pošto sam ispila terapiju 30.11. Ja se javljam na kontrolu i dobijam forteku jedan put dnevno i valjda sirup MD dva puta do kontrole, ali 1.12. kreće da me boli kada udahnem jako, radim 2.12. kontrolni snimak rengenski, pluća se, kažu mi stabilno. KS, leukociti su 3.3, limfociti su normali, granulociti su 1.8, CRP 10. Danas mi doktor daje terapiju, to jest u sve što pijem uvodi dovicin jedan dnevno 5 dana. Ja posle toga ne treba da pijem po njegovim rečima antibiotike. Treba da nastavim da pijem do kraja meseca serapin i da smanjim doze vitamina na 500 jedinica vitamina C, 1000 D, jednu dozu cinka. Mene zanima vaše mišljenje. Konkretno, zašto sam dobila još jedan antibiotik? I da li je ok da ih i dalje pijem? Danas je 17. dan kako ih uzimam. Ja verujem da je najgore prošlo i svaki dan se sve bolje osjećam. Nemam apetit, ali jedan. I da li i kada smem da krenem sa nekim osnovnim vežbama? Ne bih da napravim sama sebi problem. Dušice, hvala na ovom romanu. Beskreno sam zahvalan. Ali, što se tiče antibiotika, sad treba da se vratim u ovaj roman što sam pročitao, da vidim samo gde je skener koji ste radili, da li kod se videla upala pluća, samo da vidim gde je to, se nalazi, forteka, radim kontrolni snimak rengenski, ne, nije, pisijano. Terapiju, kontrola. Ma više ne mogu ni da naćem to ušte gde, znači ovo je roman. Ok, što se antibiotika tiče, ispite ako su vam rekli, 5 dana do vicina, mada to ni po jednoj preporuci nije antibiotik izbora, no dobro, obavezno uzimajte probiotik i tu se priča završava. Nemam tu šta da kažem više. Moram da pročitam jedan self-marketing. Dača Jeftić, Dejana i Ljudino, više vredi 1 minut tog streama uživo nego svi Vučićevi lekari i kriznjaci. Hvala, brate. Milanka Mica Filipović, kratko pitanje, da ga ne preseče tamo ona iza. Bravo. 2 dana bolovi u nogama, od juče grebanje u grlu, od jutros ne osjećam miris ni ukus, temperatura normala. Šta koristiti, da li se testirati? Pa Milanka, šta ti misliš? Možeš da se testiraš, a možeš i 2 nedelje da ideš u samoizolaciju. A biraj, devojko, šta ti je bolje? U svakom slučaju, ono što sam pričao, 2 grama C vitamina, 5000 sol devita ili 5 doza sol devita pod jezik, aspirin, magnezijum cin kompleks 2 puta 1, sve to mora da se uzima. Ali u suštini ti moraš da uradiš laboratorijicu, bar krvnu sliku i one osnovne biohemijske vrednosti da bi mogla da pratiš svoje lečenje. Da ako možeš, testiraj se. I bit ćeš pozitivno 95% verovatnoće. Jadranka Sekerić, poštovani Držujović, možda ste već objasnili ovo što ću vas pitati, ali ja nisam videla pa ne zamerite. Vidimo da vakcine samo što nisu. Od toga da niko neće da do svi hoće, a nema za sve. Biće brzina svetlosti. Zanima me zašto se makar u početku ljudi prvo ne testiraju na antitela, pa u zavisnosti od toga da li ih imaju ili ne, odrede prioriteti za primanje vakcina. Ne razumem kako vakcina utiče, to jeste deluje na ljude koji su već razvili antitela. Jadranka, hvala vam na ovom pitanju. Kada budu došle vakcine, pričat ćemo o tome. Ako pitate doktora Kona, ljudi koji imaju razvijena antitela mogu da prime vakcinu i neće im se ništa ružno desiti. A da li je to ekonomski i medicinski opravdano, to možemo doktor Kon i ja da raspravljamo. U svakom slučaju, ja bih sačekao da prvo vakcine dođu na naše tržište, pa da o ovim stvarima razgovaramo.
Miladin Radojević. Poštovani doktore, razbolao sam se 29.10. a na testu 1.11. sam bio pozitivan, imam 61 godinu. Do sada sam radio dva rengena, prvi u COVID ambulanti, hilobazalne šare naglašene, a drugi 13.11. jer mi se 5 dana posle završene terapije, 10 dana pancefa, opet vratila temperatura do 37.3. Na rengenu zasenčenje sa leve strane, može biti početak upale ili druga etiologija. Radiolog napisao, ako ne budu dobri nalazi, skener, CRP6, dedimer 280, od 250 maksimalno, ostalo u redu. Vrate me kući sa vitaminima, konačno 19.11. traži skener, upala pluća sa obe strane, severiti skor 7/25, CRP6, dedimer 478. PLT 121, ostali nalazi u redu. U ambulanti primam 8 injekcija longacefa i fraksiparina i 5 dana ciprocinal. Zbog niske temperature. Sada 9 dana nemam temperaturu, nalazi su u redu, osim feritin 205/3, pijem aspirin, pronizon, kontrolok i vitamine. Na testu sada negativno, simptoma imam povremeno noćno znojenje po ramenima i vratu i trnjenje u leđima. Šta mislite, da li treba posle dva rengena i jednog skenera radi kontrolni snimak pluća i da li posle ovoga smijem da primim vakcinu protiv sezonskog gripa? Radim sa decom, hvala. Miladine, mnogo teška pitanja postavljaš. No ovako, dragi moj dječače, nastavit ću se pronizonom u svakom slučaju. Kada ispiješ posljednji pronizon, treba da prođu dve nedelje da bi mogao da budeš vakcinisan protiv sezonskog gripa. To je bar jedan deo odgovora. Ovo što imaš, ovu simptomatologiju, noćno znojenje po ramenima i vratu, zapamti. Trajaće još mnogo, mnogo, mnogo vremena od maja meseca. Sad je novembar. Sandra Holučuk-Peković. Poštovani doktore, pisala sam vam i u inbox, ali ponovit ću pitanje i ovde za slučaj da niste videli poruku. Nisam video i neću je videti. Pre 15 dana sam imala bol u krstima koji se kasnije proširio na celo leđe. Nakon 4 dana krenula glavobolja i slivanje sekreta u grlo. Lekar mi rekao da se radi o akutnoj upali sinusa i prepisao 5 dana Forteku, 2 puta 500, ACC 601, jedan put dnevno, i Rinoflu i Mucil, nakon te terapije mi šalje na ORL, gde dobijam 10 dana Sinupret Forte i Serapin Forte 7 dana. Ja i dalje imam slivanje u grlo, sve više sekret u grlo. Jedan dan se osjećam dobro, jedan dan skroz loše, imala sam 3 dana bolu u mišićima, počela sam da kašljam, osjetim otežano disanje, više u grlu, mogu da udahnem duboko, ali kada udahnem osjetim bol u donjem delu lopatice, na trenutku se osjećam kao pred neku upalu pluća, onda mi opet bude dobro, temperaturu nisam do danas imala, sad trenutno 37, nema ti ni danas, 37 je ok. Tri puta sam u toku nedelje osjetila neki strah iz čista mira. Sličan napad u paniki koji je trajao možda desetak minuta, inače imam Hashimoto i usporen rad štitne žlezde, pijem svako jutro Euritinox 75, nisam siguran da li bi ovi moji simptomi mogli ukazivati na koronu, ne. Odradila sam jutro s privatnog krvnu sliku, limfociti su mi 19,2, monociti 14,4, limfociti, alvola, CRP 7,1. Značilo bi vaše mišljenje i savjet, hvala vam, unapred svako dobro. Sandra, opušteno, nema veze sa koronom, umjesto svih tih čuda što dobijate, uzmite Gelomirto Forte od 300, ujutru i uveče, i to je to. Nikakve antibiotike, nikakva više čuda dodatna. Ukoliko je nos zapušen, može da se uzme obične kapi za nos, do 5 dana plafon, i to je to. Ništa drugo. Kakvicani napadi panike, devojko. Trenutno gledam jednog člana i razmišljam da li dostanem bez člana. Ajmo dalje. Aleksandra Radumilo. Poštovan je od 18.11. pozitivna, početna upala pluća, dobila Forteku 2 puta 1. Aleksandra, samo zavisi koliko godina imate. Ako ste mlada osoba, 2 puta 1 Forteka, podrazumevam da je to 2 puta 500, je prevelika doza za vas. Uzimat ćete
500 ujutru i 250 uveče, to je jednu tabletu ujutru, polovinu tablete uveče. 10 dana. Posle 8 dana radila laboratoriju CRP 0,7, trombociti 488, D-dimer 361. U Zemunskoj radili ponovo remiju gde se vidi početna obostrana upala pluća. Dobila panklav i kardiopirin od 100. Posle 4 dana opet radila laboratoriju CRP 0,6, trombociti 393, D-dimer 476. U Zemunskoj rekli da je sve ok, da izbacim panklav i da za 10 dana idem u COVID na kontrolu. Šta da radim za D-dimer i pluća? Pre 5 godina izbeđena vena iz desne noge, od tada noga mi stalno otiče. Pozdrav. Aleksandra, što vi imate neki faktor rizika, a ja vidim da ovde D-dimer raste, vi ćete, draga moja, da uzmete Kleksan 0,4 i da stavljate i da sebi aplikujete subkutano naredne dve nedelje. Sve drugo neka ostane kako su pričali. Ali vi da odete posle svega ovog od 18.11. da vi za 10 dana idete u COVID ambulantu na kontrolu, pa šta ti ljudi misle, šta će biti sa vama? Mislim, šta, ne razumem uopšte, od 18.11. a danas je koji već? Ranka Pitulić-Terzić, pozdrav doktore Žujeviću, jedno pitanje za vas sada. Sada sam u četvrtu nedelju od pozitivnog testa, zavisi kog. Imala sam vaše simptome, nedostatak čula i malaksavost. Od vas sam dobila terapiju vitaminima, međutim i dalje osjećam malaksavost i pojačan puls, čak i u stanju mirovanja. Da li je to ok? Treba li još mirovati ili da krenem na posao? Ranka, pa što niste došli na kontrolu, draga moja? U četvrtu nedelju od pozitivnog testa, vi ste već morali da dobijete, ako ste bili kod mene, već izveštaj da li ste sposobni za posao ili niste sposobni za posao. Nema šanse da vas drži mesec dana tek tako u samoizolaciji. Boba Radlović, duboko poštovani doktore, molim vas za savjet. Otac vitalan, 72-godišnjak, pozitivan, CRP 172, 12 dana temperatura od 37,5 do 38,8, desno čitanje visinskim promerom, a levo parakardijalno masivna slivena zasečenja poreklom intestičijuma, morfologije po tipu inflamacije, terapija Alfonis i Metafex, srčani bolesnik, nema problema sa disanjem, kratak dah i tako dalje. Molim za savjet, hvala unapred, pozdrav iz Čačka, pozdrav iz Čačka, mojim komšijama. Dobro. CRP je bio, pretpostavljam da je bio inicijalna vrednost 172. 12 dana ima temperaturu. A jeste radili kontrolni CRP? On bi morao da se radi nakon uvođenja antibiotika bar trećeg dana. Ako ne trećeg, onda do petog dana obavezno. Ukoliko imate neki trend opadajući, to je dobro. Ukoliko toga nema, a vi očigledno za ove dve nedelje skoro niste uradili ništa od laboratorije, nego čovjek leči, onda nemate pojma šta se dešava. Ne znam ni doktori šta se dešava. Znači da se uradi krvna slika i da se uradi biohemija, da se odrede vrednosti CRP-a. Ukoliko je CRP u padu, to je dobro, nastaviti sa terapijom. Ukoliko je CRP u porastu, mora da se uključi pronizam, onda u celu priču. Po šemi, 5 dana po 2 tablete ujutru poslije doručka, 5 dana po tablete i po ujutru poslije doručka, 3 dana jedna tableta, 3 dana pola tablete, 3 dana po četvrtinu tablete. Slavica Kizić-Tomić, doktore, hvala na svim savjetima. Ja sam prve simptome osjetila 20.11. Malaksavost, temperatura 2 dana do 37,5, kašljucenje. Posle 5 dana toga izgubila čulo mirise i okuse. Ostale tegobe prestale. Oko 10. dana uradila krvnu sliku. Oko 10. dana limfociti blago povišeni, ostalo u granicama CRP 1,8. IgM antitela pozitivna. Dobro. RTG pluća bez upale, jedino mi je obostrano naglašena hilarna šara. Možete li mi reći šta je to? Da li bi trebalo raditi još neke pretrage? Pijem samo vitamine i lekove za gastritis, izgleda da i njega pokrenu. Slavice, hilarna šara ne znači ništa,
radiolozi često, da ne bi baš napravili izveštaj da je sve u redu, naprave tako neku zafrkanciju sa naglašenom hilobazalnom ili već hilarnom šarom, to ne znači ništa. U suštini vi ste dobro, samo bi trebali dobro, ništa, od pretraga, ništa više. Vitamine, sve ono što sam pričao, u kojim dozama, i lek za gastritis u redu. To je to, ništa drugo. I vi biste uskoro trebali da se procenite da li ste za izlazak iz samoizolacije 14. dana. Idemo dalje. Marija Ranitović, dobro večer, temperatura se javila 30.10. prvi test 3.11. PCR, ovo je pluskvam perfekat sve ljudi, PCR negativan, 15.11. izgubila čulo ukuse i mirise, 19.11. antigen negativa, 30.11. IgM 2.79, nema IgG, temperature nema od 14.11. gde dimer 730, feritin u granicama, cerpin 0.6, da li treba da me brine ovaj gde dimer? Ne treba da vas brine, ovo će da završi aspirin od 100 do 300 mg na dan, naredne 2-3 nedelje, opušteno Marija. Bolest je već prošla kroz vas, iako nije dokazana PCR testom. I opet, da ponovim i to ljudi, nemojte se čuditi, vrlo često PCR bude negativan. PCR test bude negativan u skoro 30% situacije. Jedini razlog zašto je PCR negativan je loša tehnika uzimanja testa ili loše baratanje sa materijalom nakon uzimanja testa. Znači, ljudski faktor, kao i uvek, bude uglavnom razlog negativno, lažno negativno PCR testa. Od 100 pacijenata koji imaju COVID, jedan pacijent može da bude lažno PCR pozitivan. Od 23 do skoro 30 pacijenata lažno PCR negativnih i ostali potvrđeni. Jelena Miljanović, dobro večer, već sam vam pisala, muž ima obostranu upalu pluća 8. dan, rađen snimak prošlog petka i juče stanje nepromenjeno, s tim što se čuje i bronhijalni nalaz na plućima, pije Forteku 2 puta po 500 i juče mu je ubačen Pancef između ta dva antibiotika. CRP 3.1, on se super osjeća, nema temperaturu od početka COVID-a. Je li to u redu terapija? Nije. Pancef nema potrebe da se ubacuje, Forteka da se, ili šta je već prima, Forteku, da se Forteka reguliše na 500 plus 250. Ništa preko toga nema potrebe da pije. Dobro, i koji test po vama da uradi po završetku terapije? Hvala. Pa sve zavisi, Jelena Miljanović. U principu neće raditi ni jedan test. 14. dana ako bude u redu, ako posljednjih 5 dana ne bude imao nikakvih simptoma, doktor će da mu napiše da je sposoban izaći iz samoizolacije i da se vrati u kolektiv. Zbog vas i neke vaše, ako hoćete radoznalosti, može da se uradi serologija, da se zna samo da li vaš suprug ima ili nema razvijena antitela umeđu vremenu. I da li je bezbedan od nekog narednog zaražavanja. Sve drugo nema svrhe. Idemo dalje. Ovako, Tanja Lončar Karlas, poštovani doktor, je četvrti dan od pojave simptoma, RTG je pokazao hilobazalnu obostrano izraženu plućnu šaru, uz diskretno naglašen intersticijum parakardijalno i parahilano obostrano, bez RTG znaka akutne konsolidacije. Niko me nije poslušao pući. Nemoguće, Tanja. Peti, šesti dan je krenuo plitak dah, oštar bol pri udisanju, stezanje, potpuno istrpljeno. Sada sam deveti dan i puno je bolje. Pa kako to tako? Da li treba kontrolisati kontrolni RTG i kad? Inače se vodim kao nepotvrđeni COVID, pijem Forteku CRP sa 41, pao na 3.6, super. D-dimer 7. dan bio 4.5.6 u zandu 100 mg, feritin 14.8, LDH 4.3.4. Veselno hvala za sve što činite, vraćate veru ljudi. Ma kakvi ljudi, kakva vera. Da vidimo ovdje samo. Kontrolni. Treba uraditi kontrolni RTG.
treba ga uraditi, sad im, dobro, četvrtog dana od pojave, simptoma, pa recimo dve nedelje od pojave simptoma treba uraditi ponovo rengen. Znači, ako ste četvrtog dana od pojave simptoma uradili rengen, znači neku desetog dana od tog prvog rengena, uradite kontrolni rengen. Ovo sve nije tako loše, ide u dobrom smeru, tako da i vi se fizički bolje osjećate, tako da ne vidim šta bi bio problem. Jelena Kostić, dobila sam temperaturu, bol u grudima i suv kašlj. Otišla sam u COVID ambulantu 7 dana. Urađen antigen test i bio je negativan. Privatno uradila snimak pluća i obustavno upala. Nemam temperaturu, dali su mi hemomicin i pancer. Urađen serološki test, imam IgG pozitivan, IgM negativan. Da li sam još uvijek zarazna za decu? Jelena, niste zarazni za decu. Ovo sad je već pluskvam perfekt što se vas tiče. Znači, ovo je nešto što je bilo pre mesec i jače od mesec dana. Ako možete to epidemiološki da sklopite priču, da vidite šta je bilo i kad je bio kontakt. Lidija Jovanović. Dragi doktore, ujak mi je prebačen iz bolnice za interne bolesti u zemunsku bolnicu zbog tromboze ruke. Trenutno znam da mu je saturacija 91, prima o 2,15 pretpostavljena litera u minuti. Indikovana intervencija zbog trombova. Drugi dan, kako je tamo, leži i čeka. Šta mi možemo učiniti da plačemo ispred bolnice? Lidija, ja na ovo pitanje ne mogu da vam dam odgovor. Ja trenutno ne znam kakva je situacija u zemunskoj bolnici i na ovo pitanje ne mogu da vam dam odgovor. La vie est belle. La vie est belle. Doktore, pozdrav je iz Austrije. Pa da, ovo je nekako normalni nickname, da vas mislite. Pozitivno od 3.12. Mala temperatura 37.2, otežano disanje, bol u grlu i začepljen nos. Dragi DR, nijedan lekar me nije pregledao, niti mi je krv uzeta, a u rentgenu da ne pričam. Nemoguće, Austrija. Radim u staračkom domu i tu sam se zarazila. Znači, pozitivna, pa ko te šiša? Sedi kući sa decom i ćao zdravo. Ja imam inače Hashimoto. Neki savjet, dragi doktore, imam D3, gvožđe, magnezijum, vitamin C, aspirin, 500 cink selen. Se uradi, se ode lepo do privatne laboratorije, da se uradi laboratorija, krvna slika i biohemija. Da se lepo odredi CRP, LDH, D-dimer, feritin. I onda će vam biti jasnije u kakvom se stanju. Do tada da se nastavi sa ovim mineralima i vitaminima, ja bih rekao dozi onako kako se priča na početku ovog videa. U svakom slučaju, sa ovakvom karakterističnim nicknameom odgovorit ću vam i sledeći put na pitanje kad kažete kakvi su rezultati. Idemo dalje. Sonja Mirković, 68 godina, pozitivan na COVID. Sonja, pozitivan na COVID, malo mi je teže to da razumem. Dobro, CRP 300, D-dimer 1500, sedimentacija 60. Terapija Longacef 2 grama, ciprocinal, fraksiparin 0,6 puta 2, stanje, sve lošije od juče, na kiselniku, prijatelju, pitanju, veliko vam hvala. Sonja, ovo je sigurno u bolnici. Znači, ovaj čovjek nije sigurno u kućnim uslovima i ja tu bilo šta da vam kažem, nema nikakve svrhe. Čovjek će dobijati ono što treba da dobije. Kombinacija, ono što mogu da dam kao komentar, to je Longacef i ciprocinal, nije kombinacija antibiotika po preporukama. Jelena Vujčić-Marković. Dobroveče, pre mesec i po dana se javljaju simptomi upale sinus i osjećaj kao da kreće temperatura. Ona je bila 36.6, 36.8, znači nije bilo. To je trajalo do 21.11. kada se javlja temperatura 38. To jeste temperatura. Zamaranje, bol u grlu, nema ukusa i mirisa. Privatno sam otišao kod DR i u tumačenju snimka pluća piše obustran u kardiofreničnim uglovima, trakaste senke intersticijalnih konsolidacija. Nema znakova infiltracije.
Serpe 22. Dobijam Forteka, tablete, Plavix i vitamine koje daju svima, koje svima daju. Posle 10 dana terapije CRP 4,3. Dobro, krvna slika se dosta poboljšala, temperatura ide do 36,8, ostalo je još 4 dana terapije. Uradila sam juče IgG 10,7, IgM 30. I vaše mišljenje u vezi pluća, u vezi IgG, pa što ima da vam kažem, Jelena, super, lepo se sve razvija i sve kako treba. Razvijate svoj imunitet prema koronavirusu, a vaše lečenje ide u dobrom smeru, tako da, čemu kme, kme, kme. Nema razloga optimizam. Ajmo dalje. Danijela Đokić, juče mi je krenula temperatura, nije prelazila 38. Testiran sam juče, nemojte mi zbunjivati sa ženskim nicknameom i sa muškim. Testiran sam juče, danas je stigao rezultat, pozitivan sam. Snimljena su mi juče pluća, čiste su laboratorije, krv, limfociti, 17,1, monociti 13,6, 14,2. Poslije 10 godina pijem metotreksel zbog psorijatičnog artritisa. Samo mi je grlo bilo crveno juče. Da li su mi hemomicin, vitamin C, D i cink? Da li bih trebao još nešto da uključim zbog celokupne situacije? Hvala unapred. Ne. Ne, Danijela, ili već kako se zoveš, Danijele. Ne, nema razloga. Gure se on terapiju koju si dobio, bit će u redu. Nemanja Lukić, da li je korona opasna za male bebe i šestomesečnu bebu? Nemanja, najčešće, to pričamo o statistici koja, ne znam, 99,9999%, najčešće prolaze bez ikakvih problema. Nažalost, ponekad bude problema, pa ta deca završavaju, ne znam, u Dragiši Mišović na pedijatriji sa svojim majkama, ali to su stvarno jako retke situacije. Tako da, ne znam, Nemanja, kakva je sad situacija kod tebe, jesi ti pozitivan, nisi pozitivan, ali tvoja supruga pozitivna, nije pozitivna, pitaš samo da bi pitao šta je već, u svakom slučaju ne vidim razlog za neku paniku kod tebe. Jelena Vujčić-Marković, dobro večer, pre mjesec i po dana se javljaju simptomi upale sinusa i osjećaj kao da kreće. Ne, ovo smo ispročitali, tako da je to to. To je u redu. Idemo dalje. Lekić Saša, doktor Dene, otac mi je 31. godište, imao je temperaturu i kašljuce, radili smo brzi test i negativan je, ali mu je dedimer veliki, 900 i CRP 260, izgleda dobro. Sale, svaka čast, ako ljudina koja je 31. godište, a ima ovakve rezultate, izgleda dobro, bez ljutnih prijatelju, ali ovo nije nikako dobro, nikako dobro. Ovo mora da se prvo uradi PCR test, ako je bio na brzom antigenskom testu negativan, to znači da mora da uradi i PCR test, to je jedna stvar. Druga stvar, obavezno da se uradi snimak pluća, CRP je jako visok, ovde moraju da se uključe antibiotici i mora nešto od antikoagulantne terapije da se uradi zbog, da se uključi zbog dedimera. U principu, tvoj tata bi te morao da legne u bolnicu, jer ovo ne izgleda dobro uopšte. Ili da glumimo partizanštinu, kao i sve drugo u Srbiji, pa da kreneš da mu daješ kleksan od 0,4, da mu daješ levofloksacin, da mu uključiš pronizon i tako dalje i tako dalje. Prijatelju, ja bi ti savjetovao da svog oca smestiš u bolnicu ukoliko je moguće. Sonja Mirković, poštovanje doktore, rođak u pitanju, 7 dana pozitivna, CRP 300, dedimer 1470, longacef i ciprocinol terapija. Večeras uključen antibiotik, neki na slovo T, zaboravih ime, venozno. I uključena oluja citokina, mislim da je tako. Ovo nam je javljeno u brzini i ne stigu hlepo da zapamtim na kiselniku, saturacija je oko 82. Inače, fraksiparin od 0,6 prima zbog dedimera. Svakom dobro, želim i hvala. Sonja, ovo je čovjek koji je u bolnici. Prema ovom kako pišete, to je hospitalizovan pacijent. Ja to ne mogu ništa da vam pomognem, nažalost.
on je u rukama lekara i oni će znati najbolje šta je za ovog čovjeka najbolje. Molim vas, pročitajte, imam 40 godina, pre 14 dana sam dobila simptome COVID, temperatura 38,5, pa 39, pa se spustila do 37,2. To je trajalo 6 dana. 6. dana sam dobila tahikardiju i drhtanje, uradila sam test u domu zdravlja, ali je nestalo struje, nisam dobila rezultat. Pa čekaj, mislim, ne može da ne dobiješ rezultat, iako je nestalo struje. Ne razumem kako. Dobro, rengen pluća je bio dobar, ali je to bilo 6. dana od pojave simptoma. Pojedin, ako hoćete da me tiltujete, pa ovako. Dobro, od apotekarske sam dobila preporuku da pijem Forteku 500 jednom dnevno i Tridux 202 puta dnevno. Pozdravi puno apotekarku i poručio je da se to ne daje više nikome. Znači, može da se uzima Forteka od 500 jednom dnevno i ništa više od antibiotika, ili Tridox od 202 puta dnevno, plus da se ubaci neki hemomicin, sumamed, klacid, fromilid ili bilo šta drugo od makrolida. Pozdravi puno apotekaricu. To pijem već 7 dana. Ponovo javila tahikardija i drhtanje, traje 24 sata. Otišla sam u hitnu pomoć, uradili su saturaciju, bila je preko 90, mislim 98. Dali su mi injekciju novalgetola i injekciju dexametazona. Bilo mi se suši, crveno, boli me u grudima, temperatura juče je bila 37,3, inače sam iz Požarica. U bolnici nema mesta, ne primaju. Pa lepa moja, ti nisi za bolnicu. A ti ćeš sad sačekati lepo uključenje moje koleginice, pa ćemo malo da pričamo i o napadima panike. Prema tome, ovo ovde ništa nije strašno, nisi, daleko si od bolnice, zaboravi. Idemo dalje. Koliko ima sati, Bobane? 4. Još 4 minute, ili 4 odgovore? 4 minute. 4 minute. Lekić Saša, dobro, to smo već prošli. I ovo smo prošli isto. Snežana Stojković, poštovani doktore, da li COVID bolnica obavezi da daje medicinsku dokumentaciju pacijentu? U Zaječarskoj COVID bolnici ne daju na uvid rezultati krvne slike i snimak pluća, hvala. Snežana, pa to ti je još jedan od tradicionalnih apsurda srpske medicine, da ti recimo ne dobiješ ništa od te dokumentacije na uvid, ni ti imaš na uvid ni kao pacijent, ni kao rođak tog pacijenta, tako da, da, to je jeste praksa kod nas, potpuno pogrešna što se mene tiče, ali tako je. Katarina Pavlović Timotijević, dobroveču, julu sam bila pozitivna, 26. oktobra radila IgG, imala antitela, 15. novembra počela temperatura koja je trajala 10 dana, uglavnom 37,3. Brzi test negativan, IgM rađen posle 6-7 dana pozitivan, posle toga PCR negativan, od simptoma, bol u grlu, temperatura, malaksalost, CRP 21. Jesi, Katarina, drugi put je dobila koronu, ali si prošla dobro zato što si imala već razvijena antitela i to je to sve išlo kako treba, lepa moja. Tako da je to to. Čestitam ti. Ne više da me trpaš sa pitanjem. 2 minuta. Ajmo da jedno kratko pitanjci. Da li mora svi da uzimaju Andol ili Aspirin? Kome se javljaju ugrušci i koliko dugo mora da se jave posle viruse? Pozdrav. Šta sad pitaš Slavice? Da li svi moraju da uzimaju Andol? U principu da. U principu da, to je u protokolu lečenja van bolnički lečenih pacijenata sa COVID-om i to nije ništa loše. Kome se javljaju ugrušci, koliko dugo? Ne, moramo da čekamo da se pojave ugrušci. Ako se pojave ugrušci, taj će čovjek morati da legne u bolnicu. Zato i dajemo tu preventivno kako dajemo. Što se mene tiče, stajemo sa pitanjima. Dragi moji, sad ćemo pozvati moju koleginicu da
Krenemo sa onim što niko do sad nije radio, a to je priča o psihološkoj potpori ljudima koji u današnje vreme imaju problem sa koronom. Halo, dobro, dobro večer. Dobro večer, koleginice, kako smo? Odlično, odlično, uživala sam. Ja vas izvinjavam što sam danas pogrešio sa, pa malo samo pogrešio sa imenom i prezimenom. Niste prvi, niste zadnji. Ali nije bilo zle namere. Shvatate nije, to, naravno, tako. Naravno. Koleginice, evo sad smo u live streamu. Da li možete neke onako osnovne ove savete neke da date ljudima koji imaju problem sa mentalnom obradom ove situacije današnje? Pa, evo, ajde, je baš me dosta razmišljala da si pričala šta se ne mogu da kažem u ovakvom nekom razlogu pričinu, ali ajde da počnemo od mentalne higijene. Šta sve mi možemo kao izazovnim i kriznim vremenima učinimo da se osjećamo bolje, da štitimo neku ravnotežu i da kroz krizu koja jeste tako kakva jeste, prođemo sa što manje psihološkog oštećenja i možda nekog nepotrebnog psihološkog teksta. Strah se ukrata, međutim, strah je naš sluga i ne sme nikad da bude naš gospodar. Zahvaljujući postojanju straha kao osnovne emocije, nismo prošli evolutivni put od čovjekovog bića do modernog čovjeka. Strah je stvarno da si kao da govori da u našem okruženju postoji nešto što je opasno za naš fizički integritet ili integritet ljudi koji su nam pročuvani. Znači, sigurno nećete se naći na ulicu i kad bi gužva preći na crveno ili preći uošte ne gledajući na semafor. Zato što prethodno usvojeni strah vama kaže ovde može nešto, može da se desi, mogu da nastrada. Kao tako da se primeni u ovoj situaciji, strah je veliki pomagač. Budite pametni, budite oprezni. Saslušajte sve korisne savete koje kad primenite i koje kad saživite, da u najvećoj procentu eliminiše ono što vas muči. Jel kao su rekli kolege koje se s tim intenzivno bave, maske. Maske u zatvorenom prostoru, smanjite govor, održavajte primarnu ličnu higijenu, i to su tri osnovne stvari. Van toga, za strah nema mesta. E sad, šta se desi kad strah postane vaš gospodar? Onda recimo, kao ovaj primjer što je bio malo pre, vi ste toliko senzibilizani na tu opasnost da počinjete da imate neke simptome koji uopšte nisu realni. Naprimjer, da osjećate gušenje, koje će pre ukazati na to da je sa normalnim rezultatima kod vas u razvoju možda neki panični poremećaj ili neka somatizacija, a ne stvarno COVID ili ako imate čak i COVID, a imate dobre rezultate, možda to gušenje u stvari i taj strah kod vas ukazuju da malo više pridajete pažnje onome što bi trebali da eliminišete iz svoje okoline. Takođe, ljudima može da se desi da se zbog silnog straha počnu da se izoluju, da se zatvaraju u kuću, da ne komuniciraju s ni sa kim. To isto tako nije dobro. Ako primetite da strah prevazilazi zaštitnu funkciju, da postaje iracionalan, da više nije mera opreza, da vam šteti u vašem obavljanju svakodnevnih aktivnosti, u vašem socijalnom funkcionisanju, u profesionalnom funkcionisanju, obratite se, potražite pomoć, pošto dugotrajno izlaganje stresorima nije dobro, ni za vas, ni za vašu okolinu. Jel se čujemo i dalje? Da. E, dobro. Znači, to je onaj neki svakodnevni nivo
koji svako od nas može da postigne. Strah da, ali samo kao oprez. Strah nikako ako vas vodi u razne iracionalne priče, ako vas tera da se ponašate van uobičajenog, jer to je signal da vi ne možete na kraj da izađete sa situacijom na relativno razuman način. Šta je druga stvar? Druga stvar, budite dobri. Nemojte da dozvolite sebi da proklizavate u nezadovoljstvo, neprekidne žalopojke, nemojte da dozvoljavate sebi da se ljutite, svađate. To je nešto što čak ni u najidealnije vreme u stvari ne donosi korist nikom, a najmanje osobi koja takve emocije i takve ponašanje ispunjava. Pokušajte da svaki dan učinite neku sitnicu koja će značiti puno vama ili nekom oko vas. Ja znam da to vama zvuči sve onako vrlo površno i vrlo popularistički, međutim dobro je velika sila i daje veliku moć da lakše i bezbolnije prođemo kroz bilo što što nam se u tom trenutku dešava u životu. Pozovite nekog starog rođaka, čujte se sa prijateljima, idite, pomozite nekom, kupite mu ako mu nešto treba, ne može sam da izaći iz ulice. Uvek postoji način da u jednom danu učinimo neko dobro delo i da na taj način uveče kad legnemo u krevet kažemo u super danas, evo za danas sam to namirio, sad mogu lepo i lako da zaspim. Mnogo je teže biti dobar nego se prepustiti, da kažem, onim nižim emocijama tipa ljutnje, besa i sveg ostalog, ali naprosto dobar dan i miran san zahtevaju uvek određeni napor sa naše strane. Treće, šta ja radim sa informacijama? Stalno nas bombarduju sa informacijama tipa ovoliko umrlo, ovoliko zaraženi, ovaj rekao, ovo je ne rekao. Uzmite, budite pametni i koristite staru sokratovsku metodu. Postavite sebi tri pitanja. Da li je ova informacija istinita? Da li je ova informacija dobronamerna? I da li je ova informacija, da li ja od ove informacije imam neke koristi? Ako neki od ova tri odgovora je ne, znači takvoj informaciji ili priđite sa velikim oprezom ili je potpuno eliminišite. Evo, to bi bio skoro primer. Neko je na Facebooku objavio, a posle to planuje onako širom facebookskih prostora, ne znam, 13. novembra Ustavni sud u Nemačkoj je zabranio nošenje maske. Znači, protiv uvida u realnost, možete da odete na bilo koju stranicu koja prenosi vesti iz inostranstva i da utvrdite da sama informacija nije tačna. Drugo, da li je ta informacija po svom karakteru dobronamerna? Nije. Takve vrste informacije imaju u stvari za cilj da u vama provociraju osjećanje besmislenosti, niže vrednosti, da se osjećate, jednostavno da se osjećate loše i da kažete, na primjer, ja oblago onim Nemcima o kakvoj zemlji žive, vidi njihov sud je ukinuo nošenje maske. I treće, da li je ona korisna za mene? Pa čak da ostanemo na tom nivou, pa što bi ona bila korisna za mene ako se to dešava u Nemačkoj? A da ne da idemo dublje, da li je korisno da se ja uopšte bavim ovakvim vrstama informacije. Znači, svaku informaciju koja dolazi iz zvaničnih ili nezvaničnih internetskih izvora, trudite se da propustite kroz ove filtere. Da li je istinita, da li je dobronamerna i da li je korisna. I nećete pogrešiti. I šta da? Dalje da se osvrnem na pacijente
koji odranije imaju neke psihološke probleme, da ih podsjetim da sada više nego ikada treba da se redovno javljaju svojim lekarima, pošto u situacijama krize dešava se da pokliznemo i da bi izbjegli situaciju da se neko naše već diagnostikovanje stanje pogorša, lepo kod svog doktora, psihijatra uglavnom rade, još nije ušla, da kažem, korona ni direktno ni indirektno u psihijatrijske ustanove, osim toga mnoge kolege rade i preko Skype-a, nemojte da se zapuštate, reagujte odmah. Da, nemojte sami da pijete lekove na svoju ruku, nikakve. Nemojte da kažete, ovaj komšija pije ovo, super mu je za smirenje, sad ću da pijem ja. To nikad ne valja, a naročito ne sad. Prvo, možda taj lek neće delovati kod vas, drugo, možda imate neko opolenje, zbog koga taj lek ne bi smeli da pijete, i treće, možda čisto neka šarena laža koja će dovesti do toga da vam se izbiju pare iz džepa, a da od toga nemate nikakve koristi. Znači, ako osetite da ne možete više da izdržite, bolje se obratite svom lekaru opšte prakse ili svom psihijatru i na taj način potražite pomoć, a ne upeći benzidine i ostale gluposti po komšiluku. To nikada nije dobro rešenje. I još što sam htela da vam kažem, što negdje jeste pitanje i psihijatrije, ali i pitanje više morala i možda nekog našeg ličnog vaspitanja. Da, u vezi s onim činite dobro. Potrudite se da izbjegavate karakterizaciju ljudi i lepljenje etiketa tipa brnjičari ili lizači kašičica. To su dve najružnije stvari koje sam ja u svom životu čula, i činjenica jeste da ona govori da te reči više karakterišu osobu koja ih izgovara, naravno, nego vas. Zamislite se sledeći put kad budete spremni ili kad vam izleti takva neka nesmotrena karakterizacija. Ružne reči i vulgaran način nerazmišljenja vam jednostavno stvaraju jedan nepotrebni teret koga ćete se posle jako teško rešiti, i to nije naravno ono naše klasično i standardno srpsko psovanje, ja često opsujem, takva sam jednostavno, takav sam tip, ali ovo nadilazi onu granicu kolokvijalnog, da kažem, uobičajenog načina komunikacije među ljudima. Nemojte da vređate. To što ste nekog uvredili ne znači da ste mu pokazali da ste vi u pravu, da ste superiorniji, da ste pametni. Jednostavno ostavili ste loš ukus sebi u ustima, a povredili najverovatnije neku osobu na koju se to odnosi. Ako smatrate da se neko ponaša na način na koji po vama nije razuman, probajte da se porazgovarate sa tom osobom ili probajte da razumete zašto je ona, recimo, išla patrijarhu na sahranu i podubila pleksiglas. Ja sam bila zgrožena kao lekar, ali ne smatram da tu situaciju mogu da rešim na taj način što ću da vređam na najprimitivnijem nivou verska osjećanja bilo koje osobe. Žalosno je što nemamo priliku da više obrazujemo ljude i da više pričamo o tome. Ali uvrede i te tako neke ružne misli su put u nešto, neka mesta naše duše koje baš nisu lepa. I ako počnete da mnogo osvetljavate ta mesta naše duše koje nisu toliko lepa, bojim se da
rezultat neće biti sjajan, jer ovo nije, mi osvetljavamo dušu i njene ćoškove u terapijskom procesu, a ovo više liči na neki avanturizam po svojoj duši, pa vidimo neke stvari koje nam se ne sviđaju i onda na kraju možemo jako da se uplašimo i da budemo vrlo nezadovoljni i vrlo nesrećni. I na kraju, teorije zavere. Molim vas, teorije zavere su moderne bajke. Negde u nekom selu živeo mali pastir koji je pobedio tog i tog. Međutim, cela istorija bajke je povezana sa borbom dobra i zla, gde naravno onaj manji, poniženi ili outsider pobeđuje zlo, osvaja princezu i odlazi u sumrak i živi tako s njom srećno do kraja života. I nažalost, ovdje kod teorije zavere, nema pobednika osim onog koji ih širi. On ih širi da bi bio trenutno pametan, da bi bio popularan, izdominirao na društvenim mrežama, pokazao se da se ja bavi jako nekim bitnim stvarima u životu, a kod vas samo stvara iracionalni strah. Vratite se na moju priču o tri pitanja. Proćite kroz bilo koju teoriju zavere. Nigde nećete imati tri da. Mislim, ono istina, ajde da to eliminišemo na početku, ali da ostavimo to sa strane. Da li su ljudi koji šire teorije zavere dobronamerni? Nisu. Da li vi imate korist od toga što ćete pomišljati da je Bill Gates reptil? Never. Mislim, najiskrenije, stvarno. Ne mogu da zamislim kako bi tu korist u ovom svakodnevnom životu saznanje da je Bill Gates reptil. Sve to rušiš moj svet. Mislim, ja ono, ustanem, radim, idem na pijac, skuvam ručak. Sada verujem, sada. Posvađam se dva, tri puta sa ukućanima, oni sa mnom. Trudim se da slušam muziku, da čitam dobru knjigu, ali stvarno u okviru toga, pa možda bude čovjek i reptil ako mu se sviđa. Da, bit će da je to, da. Pa to, tako da, eto, ja sam malo navrat na nos nabacala. Ne, beskreno korisne informacije si nam dala, Cveto, mnogo ti hvala. Pošto ja moram da ti pitam nešto. Pričam, Cveto, kaži, a možeš samo nešto da nam kažeš, ima li možda negde ono mesto bavljenju sportu u ovom suludom vremenu u svrhu mentalnog zdravlja? Kako ne? To je onaj deo priče o dobrom. Da. Šta je dobro? Dobro je da se razvijamo, dobro je da napredujemo, dobro je da negujemo svoju porodicu, svoje prijatelje. Znači, sebe. Sport, knjiga, učenje stranog jezika, ma učite bilo šta, nije bitno da li je strani jezik. Ko ne zna da kuva, nek nauči da kuva. Ko ne zna nije šta, nek nauči. Sport svakako, šetnje. Održavajte dnevnu rutinu koja vam omogućuje zdrav razum. Nismo u lockdownu, hvala Bogu, niko nas nije zaključio da se ne vraćamo u mračne prapočetke. Martovske dane. Jesu martovske dane, možemo da izađemo. Ja sam usvojila jedno kuće. Učinite nešto tako. Pa nek vas kuće šeta, ako je vama teško da se šeta, nek vas šeta. Tako je, tako je. Znači, sve ono što je zdravo i dobro, radite. Ono što kod vas izaziva neprijatnost, nelagotu, politiku, naravno, zaboravite za uvek, dok ne prođe kriza, a tada, ko što reče Dejan, dobro pamtite šta nam se dešavalo. Sad od toga nema vajte. Tako je, da. Sveto, ništa ne možete dobiti. Beskreno ti hvala na ovom uključenju, super si Garica, super si savete dala našim slušalcima, gledalcima, ja mislim da je ovo tek početak jednog dobrog druženja, kao u onom filmu Casablanca, znaš? Tako je. Ajde, možda bi mogli mi nešto sutra i uživo da napravimo, i da napravimo jedan dvojac bez kormilara, ako se slažeš. Samo onaj uslov jedan da se ispuni, znaš? Tako. Ljubim te, hvala ti mnogo. Ćao, prijatno. Ćao, ljubim. E pa, dragi moji, ovo su bili neki osnovni savjeti moje koleginice Garice Cvete. Sad, pošto sam ja čovjek duše, ja ću da nastavim sa muzikom i sa odgovorima. Muziku prepoznajte.
Milane. Idemo dalje. Ok, bilo tu pitanja ovdje, ovaj live, da pitanja spirin kod čovjeka sa čirom na želucu, ne, ni po tačkom rastu. Plavix da, aspirin ne, ni po tačkom rastu, nemoj piti aspirin, ukoliko imate čir. Dobro večer, Nenad Đorđević. Dobro večer, zanima me da razjasnimo sve o testovima. Jako je konfuzno, ima raznih, ELISA, PCR, sada i neki novi brzi antigenski, bris iz nosa. Kao kolega, znam mehanizme imunologije, ali i mikrobiološke dijagnostike. Ovako je jako konfuzno, ili nas virus malo zeki. Dakle, kada koji test pokazuje antitela i kada koji raditi? I sam imam 37 sa 5 već 10 dana. Nemoguće da je običan grip, a bio sam negativ. Veliki pozdrav, dr. Nenad Đorđević. Đorđeviću, pa nemoj sad da te nađem, da te udavim kao mačku. Kako je ovo pitanje? Ja ovo ubiću te. Vidi, lepi moj, antitela. Samo radi se serološki test. Radi se iz krvi i određuje prisustvo IgM i IgG-a. Početak videa, vrati nazad. Brzi antigenski, radi se iz nosa, određuje da li ima ili nema antigena, virusnog antigena u tvojom nosnom sluzu kože. Koliko je negativan, moraš da radiš PCR. Teorija kaže iz nosa, iz faringsa, praksa kaže sad radi samo iz faringsa. Zašto? Ne pitaj mene, prijatelju, verovatno će kako on bolje zna. Zorica Panić-Todorović. Da li su deca starosti 9 godina sa dijagnozom prolaps mitralnog zaliska uz minimalnu, ovo smo odgovorili prošli put Zorice, znači ovo nema veze sa koronom, nema da se sikirate uopšte. To nema veze. I ne može da pravi nikakve dodatne probleme. Pantelić X. Arsenijević i Jelena, ex Arsenijević i Jelena. Dijareja samo dva, ne, 2. decembra uveče, i jeza, kreće temperatura 37 do 37,4, a sad je imam 37,3. Sinoć mi uradili krvnu sliku i LF, sve ok, PCR je negativan, temperatura i dalje malaksalost. Ako mi ova niska temperatura potraje koliko dugo, ako traje, trebam i ponovo da se javim u COVID. Radim se studentima, hvala. Pantelić, eks Arsenijević, Jelena. Vi možete da ponovite PCR test u roku od dan dva, bez ikakvih problema. Jer ovako često kreće kod mnogih pacijenata, najprije sa dijarejom, a onda kreće ta neka blaga temperaturica, opšta malaksalost, neke suvo kašljucanje, znači ništa specijalno, a opet lagano i polako. Da se vratim na Đorđevića, 37 sa 5, ne može da bude grip nikako, kolega, aman zaman. Znaš šta je grip? 39 sa 5, 40, znači prišao je dečko, udario te pesnicom u slepočnicu, a ti si pao kao sveća na zemlju, to je grip. Ovo nije grip. Pantelić X. Arsenijević, možete da uradite novi PCR za recimo 2 dana. Ako on bude negativan, mislim da možete da se vratite kada prođe problem sa temperaturicom na svoj posao. Idemo dalje. Jelena Peković X. Čabrkapa. Eks Čabrkapa. Poštovani divni doktore Mitene, imam 43 godine, ne pušio sam i nikad nisam bolovala nikakve bolesti, ani bolesti pluća. Tokom oktobra i novembra 2019. počinjem užasno da kašljem, mršavim i 21.11.2019. na TD u Beogradu konstatovao mi je sledeće stanje na plućima. Astma, opstrukcija pluća, i nakon obrade sputuma u februaru latentna tuberkuloza. Pa, to sam i očekivao. Imali ste sreći. Mogli da bude nešto mnogo gore. S takvim gubitkom težine.
Pa da mi nije jasno kako su uspeli 21.11. kad smo mi već bili COVID, a ne, to je 2019. Ok, ok. Dobro, rađe skener, analize kompletne, bronhoskopija, samo hronične promjene u velikoj meri. Ispila uspešno svu terapiju do 16.8.2020. i na kontroli Dora Dimić prezadovoljan oporavkom. A vi? Ste vi zadovoljni? Savjetuje vakcinu za sezonski grip, što sam i primila. Sada se dobro osjećam. Čuvam se, uredno se hranim. Nisam gojazda, nemam temperaturu ni kašlje. Sad ja ne znam da li je ovdje više, nemam ništa od pitanja. Tako su ga odštampali. Ja bih bio zadovoljan. Kronična tuberkuloza, prošli ste vjerojatno sa dva antituberkulostatika i sad ste vjerojatno nova osoba. Idemo dalje, Jovana Jemović, dobroveče, drvo, evo i ovdje se javljam jer mi se umeđu vremenu od kada sam pisala dečko pozitivan sa blagim simptomima, samo gubitak čula miris. Trenutno nemam ni jedan simptom, sem što ponekad iskašljavam providan sekret, inače su mi krenici kao krpe i pušač sam. O, savršena kombinacija. Da li treba da se testiram? Naravno, kao neko ko se leči od anksioznosti i posttraumatskog poremećaja, psihičko stanje mi je katastrofalno. Hvala vam neizmjerno na svim informacijama, pažnji i ovome što radite. Ne šlihte se, Jovana. Molim te. U principu, treba da se testiraš u periodu od 5. do 10. dana kad si saznala da je tvoj dečko pozitivan. Tako da, i trebala bi da budeš u samoizolaciji, jer je to kontakt u pitanju. Dve nedelje, devojko, dve nedelje samoizolacije. Ne znam da li živite zajedno ili ne, ali to ne menja stvar. Bila si u kontaktu sa COVID pozitivnom osobom, možeš da ideš u dvonedeljnu samoizolaciju. Naravno, vojnici doktora Kona će te testirati, kontrolisati da li si kući, vodi računa. Kako da ne? Doktore, da li osobe koje imaju autoimune bolesti, u mom slučaju celijak, astma i psorijaza, mogu da se vakcinišu sa ovom novom COVID vakcinom? U julu sam predložila koronu, suprug i ćerka je nisu dobili. Nataša Tasić-Knežević, pitanje je da li vi imate ili nemate razvijena u sebi antitela. Koliko kod vas imamo antitela prisutna, IgG posebno, mislim da nema ni svrhe da se vakcinišete. U svakom slučaju, ove bolesti koje navodite nisu kontraindikacije da budete vakcinisani. Pretpostavljam da neće biti kontraindikacije za pretpostavljenu vakcinaciju. Tamara Miličević, dobroveče, koji test da radimo nakon preležane korone? Imamo djecu od 3 godine, 1,5 godine i mjesec dana, neophodno da znamo na čemu smo. Da li treba i djecu da testiramo ili samo mi? Tamara, da znate na čemu ste, koliko je prošlo od prvih simptoma, kad ste imali koronu, kad ste je preležali, ko je od vas imao to, da li samo vi, vaš suprug ili zajedno, ili kako sve, znači ima milion razloga, finesa. U svakom slučaju, ako je prošlo nekih 3, 4, 5, 6, 2 meseca, 5, 6 nedelja, samo serologija i ništa više. Rade Vučević, pomaže Bog doktore, pitanje za vas večeras u lajvu, ako može, naravno, može. Rekao mi je doktor da 3 naredna meseca pijem aspirin 100 protekt i bez umaranja ta 3 meseca. Znači li to da nema sklekova, teretana i slično? I da li još neko vreme pijem probiotik? I da li da još neko vreme pijem probiotik? CRP je dobro. Živi bili i hvala. Rade Vučeviću, Vučićeviću, pa šta me pitaš, prijatelju? Šta se tebi desilo, prijatelju? Iz čega si bolovo? Šta je bila? Korona, šta? Rekao doktor, ako je bila korona, doktor rekao još 3 meseca da piješ aspirin 100, pa znaš kako, ima nekog razloga što ti je to rekao. Pitanje je koliko ti je bio djed Imer možda. Ili parcijalno protromilsko vreme. Ja nemam pojma sad o čemu pričamo, znaš, ali ako je bilo ovakvih problema, a ti bi volao da vežbaš, što ja poštujem,
Ti bi, prijatelju moj, onda treba da odeš kod kardiologa i da ti lepo pogleda, da ti uradi ultrazvuk srca, da ti uradi EKG i da ti on lepo napiše sposoban za fizičku aktivnost. Nemoj da se zekiš. Aj, ko neki, da ostaviš srce na teren, bez mesi. Idemo dalje. Jelena Konrad, SES. Dobro večer, moji bili bolesno, nisam bilo u kontaktu sa njima. Dobila sam upalu sinusa, hronične. Uradim CRP 14,6. Popijem kutiju hemomicina, nisi ni to trebala novu vrednost CRP-a, nije ni moralo da se pije ništa od antibiotika. Uradim juče CRP 4,3, ali uradim i IgM koji su 3,6. Sad kapiram da su simptomi upale sinusa u stvari bili COVID. Da li je 3,6 prolazna vrednost? Hvala. Pa nisu prolazna vrednost, nego će da nestanu. Znaš, ako budeš imala sreći, moja jeco, pojavit će se IgG kod tebe i ti ćeš biti onda bezbedna na neku buduću infekciju u koronavirusu. To ne znači da nećeš oboleti, ali ćeš oboleti u značajno slabijoj meri sa mnogo blažim simptomima. Idemo dalje. A ovo je moj kolega Nenad Đorđević. Đorđeviću, odrobijat ću te kolega. Idemo dalje. Rade Vučević, to smo prošli. Bilica Merdović. Poštovanje, doktore, prvo veliko hvala za glas struke i glas razuma ovo ludo vreme. Kakvo ludo vreme? Mislite, zlatno vreme. Od 13.11. imam temperaturu bez prekida, 37.2, 37.8. PCR test je bio pozitivan, pila sam pancev 10 dana, pa nastavila lofocin 500 mg, saturacija kiselnikom je u redu, svoje vreme 98. Dobro se osjećam, kašlja skoro da nema. Krvnu sliku sam radila 25.11. pa juče. Prvo sve je bilo u granicama referentnih vrednosti, uključujući i CRP i D-dimer. Sada je D-dimer nešto poviše, 0,72. Trombociti su 440, CRP i dalje u redu. Pijem Vigantol i vitamine. Da li je normalno da temperatura u oku dugo? Jeste, kako nije. Dugo traje, imate li neki savjet šta još da uradim? Imam 38 godina i nemam hronične bolesti. Milice, mnogo tečnosti. Mnogo tečnosti, znači bukvalno nalivanje šta god voliš, od CD-vite do bilo kog bez alkoholnog pića, supe, šta god, ali 3 do 4 litre u toku dana, to je jedini način da se rešiš ovakvih problema. A sve drugo je ok. Ajmo dalje. Zorica Panić Todorović, poštovani muž 40, čekaj, smo mi ovo radili? Nismo. Dobro, Zorica Panić Todorović, poštovani muž 42 godine starosti, obostrano upala pluća, 10 dana ležanje u bolnici, CRP pre bolnice 51, u bolnici 131, pa 42 dana prije izlaska, 5. Bilo je temperature do 34, sada D-dimer 0,72, referentna vrednost na 0,5, AST 17, ALT 104, LDH 261, LKC 21/30. Trenutna temperatura, terapija pronizon, kontrolog i silimarin, šta je silimarin? Takođe, prethodno... Silimarin, da. Takođe, prethodno oba PCR testa negativna, ali 20.11. IgG 18,8, a IgM 20. Imamo li razlog za zabrinutost? Šta mislite o ovim nalazima i šta preporučujete u smislu mirovanja aktivnosti terapije? Šta dodati ili oduzeti? Takođe, imamo dete 9 godina. Da li je već sad bezbedno da se vrati kući, jer je po izlasku iz bolnice bio 7 dana u izolaciji, a mi smo na to dodali još 7. Hvala. Zorice, vratite ga kući. Majka mu stara. Vratite ga kući, vreme da se Lesi vrati kući. I nema brige više. Ok, sve. Anita Ember, jel ti mene proganjaš, devojko? Šta se znači ovo? 600 pitanje večeras. Bila sam 5 dana po 600 kesicu propomucil.
Mogu li da nastavim sa njim umjesto Fluimucil, može li Propomucil? Može, ali ne moraš 600, možeš i 1800. Tako da, ako već hoćeš u cilju, ne znam, šta te muči, Anita Ember, imaš produktivno iskašljavanje, imaš nešto šta iskašljavaš, onda možeš da ga piješ tako, ali ako ne kašljaš, a neko ti je dao to, dao ti zbog nekog antioksidativnog efekta ovog suplementa, onda blago meni 3x600 na dan. Poslednje pitanje, Anita, više ne odgovaram tebi da znaš. Goga Goran, obostrano upala, negativan, terapija pancer, vitamin C 1000 mg, ujutru popodne vitamin D 200 000 uveče Forteka 500, vitamin C 1000, posle 10 dana upala prolazi, sad sam na Forteka 500, jednom dnevno i dva puta dnevno durofilin. Goga Goran, prvo ja nemam pojma šta su ti ovo davali u početku, znači vraćamo se na onu staru priču. Ljudi, kada imate virusnu upalu pluća, mi nju lečimo kao van bolničku pneumoniju. Ona se leči tako što ili se daje levofloksacin kao respiratorni hinola samostalan, to je ta Forteka, ili se daje beta-laktam plus makrolit, a to je pancev, pa plus nešto, hemomicin ili klacid ili fromilid ili nešto od tih stvari. Ali ovako se ne leči. I zašto durofilnica? Odakle se durofilin? Gogo, ne mogu dalje da komentariš. Nataša Anđelović, od 19.11. pozitivne čerka i ja, završena terapija antibiotika, CRP prvi put 12,5, druga analiza 1,7, super. Pluće, ok, brine me, osjećaj slabosti pri malom naporu, umara se i osjeća bolovi u mišićima i kolenima. Da li je to posljedice COVID-a? Nataša, nažalost, jeste, pile moje. Evo, pogledajte mene. Ja sam muškarac sa 1,90 i 120 kusur kila. Uglavnom mišić, uglavnom, nadam se. Ima dana kad ne mogu dve kese iz Vera da donesem kući. A ima dana kada odem u teretanu i odradim trening gde prebacim preko 10 tona preko sebe. Bez ikakvih problema. I to je ono što me izbezumljuje. Što nema nikakve pravilnosti, to ide ovako kao sinusoida jedna. Čak i u toku dana. Osjećaj beskrene snage i osjećaj beskrene slabosti. Da. Marija Jovanović, otac, 68 godina, pozitivni srčani bolesnik. Pre 3 dana smešten u Čajer halu, inače iz Beograda. Otišao sa CRP 117, upalo pluće, početna obostrana saturacija 90-92, nikoga 3 dana nije poslušao, stetoskopom analize ništa, dobio krevet i hemomicin. Da li sme pored farina koji pije zbog redovne terapije da uključi pancep koji ima kod sebe, ima i promizon i da, COVID-10 protokol visi na krevetu, ali ga nikome ne daju tamo. Danas 10. dan simptoma. Marija Jovanović, devojko, pa šta da ti kažem, pa ovo je strašno. Znači, čovjek leži na čajeru i šta, drži krevet, šta? Tuga Božja. Pa ko ovo sad moram da savjetujem da mu nekako doturiš ovaj, pa neko uzme pancer. Neće mu škoditi, ako nije alergičan na penicilin. Znači, imaš tu neku šansu od 12% da dođe do ukrštene reakcije. Nadam se da neće. Samo zapamti ovo zlatno doba, ljubim te, zapamti ga dobro. Kako ti otac negde ležao i držao krevet. Marija Jelić, suprug mi je pozitivan na PCR plus. Uf, ne znam šta, 1. novembra šta testiram, početna lab leukocita 6,6 hiljada, pad limfociti sa mirnim CRP-om i feritinom, 4. uradio kontrolnu lab leukociti 4,1 miran CRP3, sve ostalo u redu, rađen CT pluća 4. Ja se sad stvarno gubim ovde, na kome se na bazi pluća vide promene mlečnog stakla bez razvijene pneumonije. Pa nema šanse da bude promene mlečnog stakla bez razvijene pneumonije, mislim da pije Forteku i
poluvitaminsku terapiju. Prva tri dana temperatura do 38, nakon toga nema, večeras 37,5, saturacija je dobro, šta dalje, da li je terapija dobro, izolovan i ja sam dobro, kao i da li da se testiram i koji test. Marija, kad bi ja mogu da razumem ovaj vaš post, jer ja sad, od kad je vaš suprug pozitivan, da li je ovo 1. decembra ili od 1. valjda, 1. decembra, vi biste trebali već sad da radite, koji je danas, možete datum, ne znam, 5. decembra, vi biste sad već trebali da se PCR testirate, da se proverite. A čovjek, ništa, to je sve u redu. Forteka, to je u redu. Forteka, vitaminska terapija, to je sasvim okej. Panadol 4x2, se reguliše temperatura, puno tečnosti, to je to. Idemo dalje. Slavica Stošić. Da li se uključi, Slavice, da li se uključi levofloksacin, šta god, lofocin, levoksa, forteka, šta god hoće, 500 mg jednom dnevno, i da li se uključi pronizom. Pronizom dajte, što sam rekao na početku ovog videa, 5 dana po 2 tablete ujutru posle doručka. 5 dana po tableta i po ujutru posle doručka, 3 dana po jedna tableta ujutru posle doručka, 3 dana po pola tablete ujutru posle doručka, 3 dana po četvrtina i tu završavate. Olivera Radenković, pozdrav i vam. Da. Silvana Kostić Stanisavljević. Pozdrav doktor, pacijent ima ulcerozni kolitis, COVID pozitivan sa blago temperaturom, malaksalo su treći dan od prvih simptoma. Zbog osnovne bolesti pacijent dobio samo vitaminsku terapiju bez antibiotika. Šta vi mislite, da li treba da uzimati antibiotika? Samo pod uslovom da se da je primećena pneumonija kod njega. Ukoliko nema pneumonije, nema ni potrebe za antibiotikom. Vazda bilo i ostaće. Slavica Borović, veliki pozdrav Slavice, na konstataciji da sam Vučićev čovjek. Bravo Slavice, bravo Slavice, Šerloke, Šerloče Homče, bravo, bravo. Stvarno, iznenađujuća koncentracija stanovništva sa IQ-om nižim od broja cipela. Znači, iznenađujuće. Bravo, devojko, kakva dedukcija. Važno da ne doktor Nestorović svoj čovjek. Da. Brate, mili, retardinjo, retardinjo. Aleksandra Đuverović, pita za Devera. On bez simptoma pozitivan, slučajno testiran zbog službenog puta pre 3 dana. Žena njegova danas sa temperaturom negativna. Da li raditi krvnu sliku CRP, LDH i rengen? Da li ponoviti test? Pa kod žene da. Kod žene da, kod čoveka asimptomatski čovek skroz. Ironija sudbine. Dobro. Ana Vlajković, dobro večer, imam 33 godine, pozitivna sam na koronu od 1. decembra. Pila do danas panklav i sve vitamine, nemam nikakvih tegoba, sem kad se zamori, malo teže dišem. I nemam čulo ukusa i mirisa, a radila sam Seymour u nekom drugom filmu. U svakom slučaju, probi da nađeš kapi vitamina A. Ako se apotekarica izbulja na tebe, ti onda kaže, izvini, pogrešila sam, dajte mi AD kapi. Pa ćeš onda njih stavljati u nos, u obe nostrive,
ako je to samo miris, a čuo ukusa, a Boga mi i na jezik onda. Da. Mirjana Kaličani, nekad su se depresije zvale duševne bolesti, a onda su odvukli pažnju sa duše na um, pa se zove psihijatrija. Duševa se zove da popričate sa njom. Savršena poetska rečenica. Bravo, bravo. Idemo dalje, stvarno bolesne, a ne ove šatro bolesne. Tijana Marković, novi profil. Pozitivna već sedam, već sedmi dan, početak upale pluća levo, bazalno do juče nisam imala simptome, danas već malo kratak dah, ne znam je li to normalno, saturacija 98, to je dobro, i kratak dah jeste normalno, pila dve kutije hemomicina uz pronizan, to već nije normalno, od sutra dr. Uključila pancev, to je već normalno, uz hemomicin, u smanjenu dozu pronizona. DR smatra da ne treba kontrolni snimak, to već nije normalno. Nisam imala temperaturu, ne osjećam se umorno, nalazi svi u redu. CRP1. Treba li raditi kontrolni snimak i treba li još nešto od terapije? Srdačan pozdrav. Pa, Tijana Marković, treba da se uradi kontrolni snimak pluća. Kao svakoj priči, ti moraš da imaš uvod, razredu i zaključak. Imaš uvod sa tim snimkom gde se vidi pneumonija, imaš neko lečenje, radiš zaključak sa završnim snimkom pluća. Ali to bi tvoja doktorka trebala da zna. Ali možda ima je previše posla. Tko bi ga znao? Idemo dalje. Ne bojiš se burgici. Prošle srede sam osjetio tegobe, blagi kašelj, bez temperature, kratak dah u talasima, zapušen nos, bez sekreta. U ovu sredu bio kod lekara, krvna slika u redu 8 CRP 20 i D-dimer 802. Radio RTG pluće, uredna transparencija u oba plućna krila, hilusi su nešto grublji i razuđeni. Bronhovaskularna šara je naglašena, u parakardijalnom prostoru obostrano. Juče radio PCR negativan, dobio uput za pulmologa E18.9 pneumonija, no specifikate, dobio terapiju pancev, amotidin, famotidin, da, vitamine i minerale. Nebojša, nije dovoljno. Znači, na ovaj pancev ti moraš da dodaš, recimo, klacid, ili sumamed, ili hemomicin, ili nešto od makrolida. Ne znam zašto su ti dali famotidin, ako nemaš nekih problema sa varenjem, sa želucem, ne vidim razlog zašto, vitamini, minerali, ok, podrazumeva se. Jer ovo što si naveo, baš, ja bi ubacio, Boga mi je aspirin. Ako nemaš čir na želucu, možeš, blago meni, pretpostavljam da si malo krupniji muškarac i 300 mg na dan. Možeš i posle jela to da uzmiš. Onda uzimaj famotidin u svakom slučaju. Jelena Prezanović-Kovačević, poštovanje doktora, imala sam simptome 26. oktobra, gubitak čula, ukus i miris, radila serološki test posle 17 dana koji pokazuje pozitivan IgG i IgM, sačekala još 20 dana i ponovo ponovila serološki test i opet pozitivna na IgG i IgM. Krvna slika u redu, CRP 0,8, granulociti malo povišeni, šta da radim, da li da izađem iz izolacije? Crno dete, kako je crna više izolacija, šta je tebi ti 2 meseca u izolaciji? Izlazi napolje. Kosa mi jako opadi, nema snage kao nekada i da li bol u predelu bubrega? Ne stalno. Pod hitno napolje. Priča gotova, završena, niti si zarazna, niti može da imaš više bilo kakvih problema. Napolje i zdravlje u glavi, devojko, pod hitno. Kosa opada zbog... Šta hoćeš? Ovo da ti bude pitanje, a? Dobro. Znaš te ti, ja ličim ovde na fliper, a? Ubaciš samo ovako bankicu i... Pozdrav, doktore Žujević, gospodine Žujević, imate li podatak da li se korona javila i pre marta? Pritim zbog su... A kako ja to da znam, lepa moja?
Zvanično korona se u našoj zemlji pojavila kad beše 6. ili 7. marta, nezvanično gospođa DKT jednom reče 1. marta. Dobro, u martu 2019. Ne. Bocio Marinković, 2019. mart 2019. Mission Impossible. Imate još neko pitanje da mi date ovako moćno? Koco, pa ja sam imao upalo pluće pre 6 godina, to ne znači da sam imao koronu, devojko. Šta je tebi? Idemo dalje. Ajte, budete paranoični. Spomenka Tomić. Pošto sam morala na operaciju karcinoma bešike, radila sam test. Brzi test je pokazao pozitivnu IgG, onda sam morala PCR i negativno. Dobro, normalno. Nikakve simptome nisam imala, operisana. To je dobro. Kako sam radila skener, učene su promene na plućima još uvijek male. Bila sam na Zvezdari, posljedno je kod grudnog, gde mi je rečeno da sačekamo 3 meseca. Spomenka. Fokusirajte se na svoj onkološki problem. A ovo što je na plućima, nema nekog efekta, nema nekog značaja. Čak i te potpuno asimptomatske forme mogu da ostave neke blage promjene na plućima. Ali to vas neće mučiti nikad kroz život, tako da opustite se. Ne biš, dobro, to smo već prošli. Bojana Kremić, poštovani doktore, dete 17 godina, dečak, već 16 dana u izolaciji, potvrđena korona. Zarazio se od mene, krvna slika OK, CRP 071, dedime 031, terapija 6 dana hemomicin i aspirin, 105 dana fluemucil jednom dnevno, temperatura prva 2 dana, sada 14 dana bez tem, nije bilo malaksina. Pitanje, dete trenira košarku, kada može da krene sa trenizima? Prvo bih odvela kod kardiologa i pulmologa na kontrolu. Da li da proverimo dedimer ponovo, pošto ne pije aspirin? Hvala na svemu. Hvala vama na ovako normalnim pitanjima. U principu, kod pulmologa više manje i treba i ne treba. Jedino ako je bio mali neko djeti sa nekom istorijom astme ili tako neke stvari. Kardiolog, da, jako važna stvar. I da se uradi kardiološki pregled, ako to prođe kako treba, mali može u roku, već sad može da izađe iz samoizolacije, ali za 2 nedelje bi već mogao da krene sa laganim treningom, ne znam što trenira momak, ali sa neki 50% ranijeg opterećenja da krene. I to je to. Dobro, Nemiša Burgić. To smo već prošli. Da, to smo već prošli. Idemo dalje. Trudnica sam, 20 nedelja trudnoći, 20 nedelja trudnoći. Imala sam sve simptome virusa, ali blage, jedan dan temperatura, blaga malaksalost, test negativan, od lekova pila samo febricit, inače sam hipo Hashimoto, imam insulinsku rezistenciju i regulisanu lekovima hipertenziju, 15 dana simptoma, ponekad kašljucnem, ali ništa strašno, pijem aspirin 100, glukofaž, metildopo, eutiroks. Htjela bih da pitam neuropsihijatra, ja vas anksioznost isprekidam san i uznemirenost. Inače, pre tu noći bila na tritiku i saroksatu. Šta sad raditi? Da li smijem sad nešto uzeti za smirenje anksioznosti? Šta vi mislite, kolega Boske? Da li smije nešto da se uzme u 20. nedelji trudnoće? Pa zašto ova pitanja nisu postavljena ovde da postavim koleginici? Ne, a izvinite, sačekaj ćemo sljedeće uključenje neuropsihijatra pa ćemo pitati o, izvinite, molim se. Sofija Milićević. Poštovanje doktora, prošli vikend smo ćerke ja imale dijareju, povraćanje i blagu temperaturu, najveće 37,3. Nije prošla za 2 dana. Ja sam imala sve simptome, sem gubitka čula mirisa i ukusa. U ponedjeljak sam uradila samoinicijativno serološki IgM
pozitivna, ćerke uradili brzi test, bris iz nosa, ne znam kako se naziva, dobro, negativno, što je očekivano, meni uradili PCR u četvrtak, negativna, dobro, malo su mi pročačkali nos i grlo dok su mi u Mađarskoj štapićem tražili mozak bezuspešno. Sofija, razume vas kroz, mislim. Pluća nema aktivni patološki promjen u plućnom parenhimu, obostranu zlaku kongestiju hilusa. Šta ovo znači? Pa znači da je radiolog morao nešto da napiše samo da ne bi bilo ovaj čisto. Eto, to je to. Jel ne verujem da vi, ne znam sad koliko je dete, ali ne verujem da ste neka ekstremno stara osoba, pa sad da imate neke probleme srčane prirode. Da. Laboratorija EOS 052, jedino je to povećano. Znači, eozinofili su vam povećani, 520. A dobro, ne znam da li imate neki problema sa alergijama, ali to na to miriše i to ništa ne ukazuje ni na šta drugo. Sada sam dobro, utorak će biti 14 dana kako smo obi u izolaciji. Kada da uradim serološki, proverim IgG, pozdrav i svako dobro. Pa za jedno 7 dana. A vi već sad možete 14. dana da izađete iz samoizolacije i evo i ko nas slobodi. I lepo ste me nasmijali, stvarno. Zlata, zlata. Poštovani doktore, sin 19 godina, imao glavobolju 2 dana, zapušen nos i bolove u leđima i butinama još 2 dana, potom izgubio čulo mirise. Sad se dobro osjeća. 2 puta radio krvnu sliku i CRP sve u granicama normale, nije radio test, koristio vitamin D, C, cink, Beviplex, nije išao kod lekara i nije pio antibiotik. Kao mali ima koristio singular i ventolin. Da li je pogrešno što nije pio antibiotik? Zlato, nije. Nije, jer vi ste mu majka. I da je dečko imao problem sa pneumonijom, vi biste to jako lepo primetili. Da dete ne jede, da je užasno bled, da je malaksao, da je adinamičan, tako da ovo će proći kako treba, zlato. Nije baš najbistrije što je to tako odlučio ovaj, ali proći će. Kristijan Đerić, mnogo ti hvala na ovoj podršci, ali ja stvarno jesam učići čovjek, ne znam. Gordana Šešelj, čekaj, gospodine, da nismo odgovarali prošli put. Mislim, sjećam se da sam se pitao da li si Šešelj ili Šešelj. PCR pozitivno 26.11. uzimala hemomicin, 6 dana, sve ostalo po protokolu. Pluća je bila čista, vraća mi se temperatura treći dan za redno do 37.4. Nemam nikakvi drugi simptoma. Kada da idem na kontrolu, šta od nalaze da uradim pre kontrole? 26.11. Čekaj samo da bacim pogled na kalendar. Šta to kaže? 26. To je to. Treći, ovamo. 26. Danas je 10. 11. 12. 13. 14. dan. Znači pada 9. 9. decembar i tu se završava tvoja samoizolacija, bar bi tako trebalo da bude. Ti bi već sad mogla da uradiš laboratoricu i da proveriš svoju krvnu sliku i one analize što smo pričali, CRP, LDH, feritin i D-dimer. Jer to vraćanje temperature mi se malkici ne dopada. I mogla bi već sad da odeš na kontrolu i da uradiš snimak pluća. Ili da odeš kod privatnika i da tu uradiš kod privatnika jedno i drugo. Ukoliko se vide neki tragovi pneumonije, znaš šta ti je činjet. Pričali smo o tome. Milica Rančić. Milica Rančić. Čekaj malo samo da naćemo nešto lepo da slušam dalje. A malo da ubrzamo. Tako, vidite. Da. Milica Rančić, dobro veće. Spisala sam vam u prošlom live-u 16 dana od supruga u pozitivnom testu. Dobila sam temperaturu. 4. dan rađen brzi antigenski negativno. 6. dana PCR isto negativno. Izvešti sa rengena. Desno naglašenje ahilobazalnog šara sa znacima bronhitisa. Ne znam šta
Znam šta ste rekli, da radi ovog ne može da vidi bronhitis, ne može da vidi bronhitis. Terapija pancer 5 dana, da li je to ok? Moguće da ipak nisam COVID pozitivna, iako sam 3 nedelje u izolaciji sa mužem u stanu. Milice, moguće. Znači, ne možeš da veruješ kakve sve životne situacije srećem u svojoj praksi. Da, prosto ne može da se desi da neko bude negativan, on bude negativan. Znači, ja ne znam, ali šta bih uradio na tvojom mestu? Ja bih uradio laboratoricu i snimak pluća. Da. Desno naglašenje hilobazalna šara sa znacima bronhitisa, to ne postoji. Znači, uradiš laboratoricu, tog dana kad si radila taj rengen, trebalo je da se uradi laboratorica, onda ti oni uključuju pancer, iako to nema nikakvog ono rezona, i ti onda posle 3 dana, 5 dana radiš kontrolnu laboratoriju i kontrolišeš uspeh lečenja. A ovako, ne znam šta ti kažem, da uzmeš ovaj neki protokol lečenja antibioticima, pa da odeš tamo kod njih i da ih malo pitaš za junačko zdravlje. Sada ti kažem se. Pozitivan. Nebojša Burgić, to smo već 6. put prošli, nećemo više Nebojša da te spominjem. Obećavam ti. Poštovanje doktore Sonja Dicko ili Diko. Poštovanje doktore, da li se pankrevi hemomicin kao dvojna abioterapija za COVID mogu biti zajedno, to jest istovremeno? Mogu, mada nema potrebe. U suštini pankrev može da bude i samostalni dobar iskus. Maja Miladinović. Majka posle infarkta pre 2 meseca čeka na operaciju bajpas. Stoljeno da se često guši, ima skok pritiska, kako se sačuvati? Pa Majo, tako što ćeš da je kontrolišeš pritisak i tako što ćeš da vodiš računa šta žena jede. Jer ako mama sede za sto pa lepo uzme to što će spremila pa umoči u taj slanik, to neće da bude dobro. Ivana Kika Janković, poštovani TR, zanima me vaše mišljenje koksaki, miokarditis i korona, koji je rizik? Idemo dalje. Pa, nema nekog rizika, mislim, da se ne lažemo tu. Koksaki, ljudi, ja imam neki svoj stav prema toj bolesti, znači bolest koja se leči koenzimom Q, toliko o tome. Dobro, Mirjana Kosanić, mom tati je 22. dan od pojave simptoma, D-dimer mu je 1491, CRP 4,23, trombociti 198, hematokrit 0,352. Tek sada je dobio da pije kardiopirin 100, a bio je od početka tako veliki D-dimer. On se osjeća dobro, samo što mora da se oporavi malo. Doktorka se dvomi da li da mu da injekcije 3 dana za redom, ali postoji mogućnost od krvarenja, a on ima rak bešike. Da li je bolje i dovoljno da pije kardiopirine? Mora prima kleksan. 0,4 subkutano jednom dnevno. I to može sam sebi da daje, možete vi da mu dajete potkošno. Sve drugo nije opcija. 2 nedelje to da prima, nakon završetka, 3 dana od toga da se ponovo kontroliše vrednosti D-dimera. Danijela Nikolić. Kako pomoći detetu 11 godina sa upornim lajavim kašljenjem koje se uporno povećalo? Dete pri 3 dana imalo temperaturu, sada nema, ali kašlje se pojača. Danijela, uletela si mi malo sa pedijatrijskim pitanjima, a? Devojko, može da mu se pomogne tako što ćeš, nadam se da imaš inhalator i da odeš do apoteke da mu kupiš pulmikor trespule. Uzet ćeš od 0,5, ne ima još, 7 minuta. Vi ne da mi pričati da mi mašite to da vas ne pomlatim ovde kao mačići. Razumete? Castro priča koliko Castro hoće. To. Tačka. Izvini, molim, Danijela. Ila Castro! Znači ovako, pulmikor trespule 500 po
kubnom mililitru. I detetu to daješ 3 do 4 puta na dan. Inhaliraš ga sa tim. To će da smiri laringitis koje dete ima. Zorana Petrovski. Moj sin ima 13 godina, smatičar i pozitivan na koronu kao i ja. Oboje pijemo hemomicin, ali on pride ima i suv kašelj. Inhalira se berodualom i pulmikortom i pije D3 vitamin. Takođe pije i ACC. Šta bih još mogla da mu uključim u terapiju? Hvala na odgovoru, gospodine doktore, zabrinuta mama. Mama! Zorana! Hvataš me na emociju, majke. A ti da si stvarno prava majka ne bi svog sina lečila sa berodualom kao asmatičara, nego bi dete imalo neku konkretnu pumpicu kod sebe. A sad gde ćeš da odeš da uzmeš tu pumpicu, samo nebo zna, samo nebo zna. Pošto smo svi COVID doktori, ne znam gde ćeš da odeš. Berodual i pulmikort. Teško. Šta sad raditi u ovim partizanskim uslovima? Staviš mu lepo uvo na grudi i slušaš ga kako diše. Ako čuješ zviždanje nekog grudima, on definitivno mora da promeni pumpicu. Ako ne čuješ zviždanje, onda ćeš lepo da odeš do apoteke da uzmeš uz ovo što čime se inhalira, da probaš malo sa pantenolom. Može. Jer moguće da suvo kašlje samo od korone. Može da se desi, da nema nikakvu obstrukciju, da pitanje je kad kašlje. Ako ga taj kašlje budi ujutru pred zoru, vrlo verovatno je astma u pitanju. Ako kašlje samo preko dana, kad zaspi miranje, vrlo verovatno je samo korona. Ako je samo korona, onda uzmeš lepo pantenol, ubaciš u celu priču. 2-3 ml pantenola, 1 ml fiziološkog rastvora i bude sve u redu. Da. Lupio je predsjednik koji pokreta napusti pokret, ali očigledno će to da se desi ako ovako nastavite. Odem ja lepo u kući i nastavim s ovim lepo. Tako je. Doktore, dragi, koliko... Branka Budimir. Pozdrav, Branka. Doktore, dragi, koliko dugo smo infektivni od pojave simptoma i pozitivnog nalaza? Kada smijem da vidim svoje najdraže unučiće? Branka, kad budeš izašla iz samoizolacije. E sad, da se lečiš kod mene, ja bi ti radio kontrolni PCR i bili bi 100% sigurni da više nisi infektivna, zato što te volim, ali pošto su se promenile neke priče, ti ako 5 dana nemaš nikakve simptome, 14. dana će ti reći da možeš da izađeš iz samoizolacije i da možeš da se vratiš. Da vidimo dalje. Slađena Šošić Đorović. Poštovani doktor, imala sam infarkt miokarda prošle godine, imam epilepsije. Imam trenutno simptome COVID i odlično to podnosim. 3 dana temperaturu i ostala bez ukusa i mirisa, to je sve. Da li sada mogu da budem mirna, pošto me svi oko mene nerviraju i kažu da moram da pazim i da bijaju mi presiju? Slađena Šošić Đorović, ti si najbolja faca ovog današnjeg lajva. Svaka ti čast, devojko, ženo. Gospođo, svaka ti čast. Pogledaj kako na sve dijagnoze ima i kaže svi me nerviraju, nabijaju mi presiju i upravo si. Samo te bez veze nerviraju. Super si. Ali ako imaš vremena, pošalji nekoga da ti uzme onaj A kap ili AD kap i da taj ukus i miris vratiš što pre. A ovo drugo, proći će sve, sad te briga. Darko Lojanica, ako stavlja ženski nikad, računaju da ćete pre pročitati njihovo pitanje. Nema seksizma ovde. E, sad ćemo samo muška pitanja da čitamo. U inat. Evo. Predrag Pantić, bolje sad čuje se. E, vidiš, to je sve okej. Okay. Milan Rađelović, pozitivan sam od 18. novembra, od terapije sam dobio portrku, 1x1, febricet, aspirin, protekt i vitamine. Posle 14 dana na kontroli na snimanju mi je ustanovljena obrsana upala pluća.
sad pijem pancev jednom dnevno i ciprocinol, ne možeš to da piješ, lepi moj. Saturacija mi je bila 99-98. Da li je ovo dobra terapija? Nije dobra terapija i zajebi tu terapiju. Ne može da se pije pancev i ciprocinol nikako, nego ćeš ti lepo pancev i da uzmeš promilid, recimo, možeš i promilid uno, on se pije jednom dnevno isto, ali to ćeš da radiš, a neće da piješ pancev i ciprocinol. Da, welcome to Srbija. Pa, šta ćeš? Sofija Grubar, pročitao bi vaše pitanje, ali sad čitamo samo muška pitanja. Ne može ni Sanja Toborin, neću više da me optužuju zbog seksizma, evo ga Veljko Cekulić, Cekulić, može, poštovanje, doktor, imam rođaka koji je negativan na PCR testu, ima temperaturu do 38 stepeni, ima preznojavanje, na RGTG snimku uočena diskretna tumorska senka. CRP je bio 32, a sad je blizu 60 u sporteku, šta dalje? Veljko, ako je viđena tumorska senka, prijatelju moj, on će morati da radi skener grudnog koša. A to ćeš morati najverovatnije privatno da radiš u ovom zlatnom dobu, u ovoj naprednoj Srbiji danas. Nećeš moći nigde da uradiš u državnoj ustanovi, nego da se uradi negde privatno. A ovo mora da se menja što se tiče antibiotika, jer njemu CRP raste. Sa 32 na 60, na forteki to nije dobro. I tu ćeš morati da probaš ili da mu se uključi Alfonis od 400 ili da pređe na Amoxiklav ili ti Augmentin ili Panklav plus nešto od Makrolid. Što se tiče CRP-a, kad dođe do promene antibiotika ti ćeš da kontrolišeš CRP posle 3 dana. I to je to.